I ove godine Narodna biblioteka Simeon Piščević u Šidu obeležila je svečano ova dva značajna datuma. Učenici prvog i drugog razreda osnovne škole Sremski front sa svojim učiteljicama Jelenom Vukelić, Verom Šerfezi i Oliverom Stanojević obišli su prvo dečije odelenje biblioteke, a zatim u svečanoj sali aktivno učestvovali u programu pričajući šale, viceve i recitujući pesmice o proleću. Svečanost je započela, a kako bi drugo nego smehom, jer je jedna devojčica uspela Gocu Arsenović, domaćina i knjižničara na dečijem odelenju, da prevari vrlo uspešnom šalom da ima nešto na čelu. Upriličeno je i druženje sa šidskom pesnikinjom za decu Natašom Križanić. Evo, upravo je izašla knjiga Zauvek đaci, u kojoj se nalaze i vaše pesme. Od kad pišete pesme i gde pronalazite inspiraciju? Pa pesme sam još počela da pišem u osnovnoj školi. Uvijek sam bila đak osnovne škole. Jedno vreme sam to malo ostavila po strani, a sad pišem onako. Inspiracija dolazi svaki dan. Radim sa decom, inače sam vaspitač, tako da svakodnevno. Pošto uglavnom pišete za decu, kako deca sa kojima vi radite reaguju na vaše pesme? Pretpostavljam da im recitujete. Da, čitam im pesme, učimo neke pesme koje su naravno za njihov uzrast, pa lepo prihvataju deca baš onako. Mislim, trudim se da pesme budu, da mogu čak i da se naslikaju, da im bude lakše da nauče, tako da su melodične i da se rimuju. Gospođa Nataša svojim pesmama uveseljava svoju decu u vrtiću, ali je podstakla i svog sina da krene maminim stopama. Koliko imaš godina? 12 godina. Kad si napisao prvu pesmu i kako se zvala? Sa 9 godina sam napisao prvu pesmu i zvala se Knjiga. Jesi sam osetio potrebu da pišeš ili je neko uticao na tebe? Pa prvo je mama uticala na mene, pa sam onda posle sam osetio potrebu. Pa jel bi mogli sad da čujemo jednu? Može. Knjiga. Knjiga je jedna važna stvar jer s nje svako nauči po nešto bar. Ona se jako muči da nas svašta nauči. Knjiga je uvek uz nas, kada učimo ona nam je spas. Knjiga u biblioteci čista čeka da je neko prelista. Knjige su bajne, knjige su sjajne, one otkrivaju mnoge tajne. Ja mnogo volim knjige jer rešavaju sve naše brige. A je lepo ovaj svet, ovde potok, ovde cvet. Tamo njiva, ovde sad, evo sunca, evo hlad.